Teška vremena prave jaki ljudi prave dobra vremena prave slabe ljudi prave teška vremena. I tako u krug. Upravo smo mi u delu kruga gde bi trebalo, gde se svi nadamo da će se roditi neki dobri, jaki ljudi. S tim u vezi nije dobar čovek popustljiv čovek i čovek koji je pomirljiv samo i tako dalje. Dobar čovjek je opasan čovjek, jer njemu istina čuva leđa i đavo ga se plaši. Ako je čovjek samonikli i živi na svoje dve noge od svoje dve ruke i izlazi među ljude sa svoja dva čista obraza, teško je da bilo ko je plaćen, instruisan, zaslepljen ideologijom ili bilo čime, nedovoljno vaspitan, nesrećan, neostvaren, teško da mu bilo koji čovjek požišta. Amerikanci imaju taj divni izraz koji se ovde, kako kažem, kao korov i kao parazit neki uko u sve nas. Oni kažu kissing upstairs, kicking downstairs. Znači, ljubiš u guzicu one dok se penješ, a ove ispod sebe šutiraš. Bolje biti dobar s konobarom nego s direktorom, jer konobar može da ti pljune